Kumu, jel gotov ručak? Evo još malo tamo, gotovo je. Samo nemam ja vremena, pored ručka ja nastavim, pa onda ove kablove ribam. Ja bi to pobacao. Pobacao? Da. Ko te bacanje čuva za Boži, pa ovo meni treba. Pa kupit ću ti nove. Ma evo ti to, kupit ćete nove. He, kakve nove? Kup ti sebi, pa nemoj da dolaziš po moje. I ti odmah. A šta odmah? Jedare je došao po kabu i pregovara. Jedare je da rade, niko neće da ju operi. Dare, nisi ga ni vratio. Pa dobro, to je zastario slučaj. Bože, zastario slučaj. Znači, kad odnio i ovaj, onda bi mi opet zastario slučaj. Pa da. Nema, a vi ćete šta radiš, Ana, ribaš, ribam je, bem. A ti dobro, Nana. Pa dobro, a šta je? Pa drugi radi.